powiedz. Boże prawde ty to spasę od propasti do sad nas. Okupili smo se danas na ovom mestu da odamo poštu našem poginulom sugrađaninu Janošu Rauku i otkrijemo spomen ploču u znak sećanja na njegovu žrtvu. I danas, kad dođe do poslednjeg boja, neozaren starog oreola sjajem, ja ću dati život, otačbino moja, znajući šta dajem i zašto ga dajem.